Evo ljepotani moj, evo jedan mali problem imamo. WC školjka. Klapa, mrda se, trese. Mogu bi samo dva razloga. Ili je vida, ona vida što drži sa strane, ili ona popustila malo, ili ona gumica ispod nje. Nema, treće nema. Sad ćemo vidjeti šta je. Probat ćemo popraviti ako možemo. Koga čega zanjetne, komu čemu meni, skis, cheese, kapulco mlado, meni, koga čega zanjetne, komu čemu meni, skis, cheese, kapulco mlado. Ili je ova vida, ili je gumica ispod, vidiš, a gumica je odešla skroz, vidiš, raspada se, da, otpada. I onda lipo odeš tamo gdje se prodaju ove stvari za sanitariju i kupiš ovako jednu gumicu, možeš i prozirnu, možeš i ovakvu, bitno da je tvrda, znači, da nije mekana. I odvidaš lipo ovu vidu, jednu pa drugu, staviš novu gumicu, zavidaš i to ti je cijeli posao. I onda kad lipa vida dođe do kraja, nemojte previše stezat, da vam ne prođe kroz gumu ili plastiku što već imate, nego lagano, samo malo dotegnuti. Onako osjećajno, ne? I to je to, evo ga. Kako smo ovu jednu stranu promijenili, tako promijeniš onu drugu i to je to, riješen problem. Da vidimo sad. Evo, vidi, tvrda ki kamen. A sad lipo za ovu moju muku i ovaj trud, molit ću malo lajkić i preplatit se, tako da opet dobiju još obavijesti u novim videćima šta ćemo izbaviti, tako popravljamo po kući svašta nešto, tako da imat ćete, hajde stojite mi dobro.